Zdravo, šle smo konferenciju za naš online biznis petak i subota i danas dan jako toga puno smo naučili. Trenutno se nalazimo u Business Springu. Onako da vas pozdravimo i da vas ohrabrimo. Sa mnom su Emina. Ćao, čao. Ja sam Sanela i bavim se 2 godine ovim biznisom i ličnim se. Vjerujte, uspješite kao što smo i mi. Jeste. Nema ništa biti skeptičan ili nešto da plašiti. Mi smo ovdje regularne osobe, Bosanke, Balkanke, mame, žene, porodične žene. Znači nismo imale iskustva da smo krenuli ovaj biznis. Evo danas prvi put se srećemo offline i družimo u ovom amazing biznisu. Upoznali smo ljude iz Irana, iz Filipina, Vijetnama, znači globalan je biznis, tax register, znači nemate šta izgubiti, nema potrebe da ljudi budu skeptični, ja razumijem, mnogi od vas se boje i misle ako je nešto online da nije pravo. Ponesneš svoj telefon i radiš sa svojeg telefona, isto koji mi danas smo evo posle konvencije došli malo ovdje da uživamo kod mene, ja sam lokalna ovdje u Orlandu. One su koga mi dug put prešle i drago mi da ovdje napokon sjedimo i jedemo sladole i pijemo kafu. Vrijedilo je svaki medija koji smo prešli, ja sam putovala 24 sata. I mi smo bile skeptične koji svaki drugi, ali nemojte biti, vjerujte, mi smo normalne, mi smo žene, majke, krajice. Yes. I kad možemo možete i vi. Tu smo da vam pomognemo. Naravno, javite se, tu smo da vam pomognemo. Ukoliko želite da gradite svoj biznis, radite nešto online, ovo vam je jako dobra prilika. Biznis je jako veliki potencijal. Do idućeg videa.